smarter lad, I know. A opet bolje nego onem mosti, evo te, onem mostu, biću kupaterinu. Pini line of sight. Pazi da te ovaj nakri, to se mene više. Kretan, ti si mi planin. Krio, 151, what the fuck? 130k, ko ima 150? Hunter. A, ovaj Hunter ima. Ako vidiš? Gdje si ipak, ja je roka i ovaj, ili imaš onaj kurac? Evo sapom, evo ga gledam. Zašto ne mogu da ga udavim, kaže mi invalid target. Zašto mi govori invalid target? To Marko. Te bra, on mi govori invalid target na njemu. Dobro, udaraj ga. Nije dobro, sve mi je otišlo u kurac zbog toga. Da ne mogu da ga udavim. Što je imao ovaj bacio smoko? Ne, u statu mi govorim invalid target. Ja pritiskam, ništa ne dešava. Ja ne udaram, ja ne mogu da udarim. Ja ne mogu da udarim, ja ne znam šta se dešava. Ja ne udaram. Pa šta si radio? Ništa, brate, evo ne mogu ni huntera. Može ti je bacio neku pizariju. Ne može niko ništa mi baciti, ja to ne mogu da uradim. Znači, ne dešava se ništa. Ne odlazi spell, ništa se ne dešava. Si disio ovo možda? Ne. Sigurno. Ne, brate mili, ja ti mogu da kucam u chatu i da vidim chat. What the fuck, već. Znači, bukvalno ne mogu da udaram nikoga, ništa, ni da ne radim. Surrenderi se, bak, i onda već. Znači, prvo mi govori... Ovo je neki bug, brate. Ovo je neki težak...